U zenitu popularnosti rock muzike, bendova i izvođača u vreme kada je ovaj muzički pravac dobijao obrise i postavljao standarde koncertne industrije, jedini Jugosloven 80-ih godina, Branislav Brajan Rašić od 1979. godine gradi podjednako zvezdanu karijeru, zvanični fotograf Davida Bowie-a i Rolling Stonesa. Ja sam samo radio, onda su to ljudi prepoznali pa me zvali. Ono što je interesantno, u stvari, ja kad bi se ponovo rodio, onda bi ja možda grabio i pitao i tražio, nego ja nekako, valjda, kao stranac. Ja sam uvek tamo radio, a onda me pitali ljudi, jel možeš ti ovo, hoćeš ovo, ajde ovo, i rekao, važi. I tako je sve nekako teklo u mojoj karijeri, da su drugi mene zvali da radim. Ali ja sam naravno radio šta god sam mogao i baš sam radio. Ja uvek kažem, nisam ja kopao u rudniku, ali radio sam. Radio sam stvarno ono, svako veče, koncerti, ovo, ono, preskonferencije, non stop sam radio. Jer to je bilo zadovoljstvo, naravno. Ja volim muziku i te sve neke zvezde koje su mi bile, ovaj, ono, glavi, ali daleko od mene, odjedno su bile pored mene i ja kao, eto, to je bilo divno. David Bowie, Sting, Stonesi, kojima ste bili bukvalno licencirani i zvanični, autorizovani pratilac, da kažemo, da ne kažemo fotograf, maltene i prijatelj. Ali ono što javnost interesuje, kakvi su oni bili za saradnju? Kakav je bio, evo, Charlie Watts više nije sa nama, da li može magija Stonesa i dalje da potraje? Kakva je bila saradnja sa njima? E, pa sad, to su neke lične stvari. Mislim, Charlie je bio divan, jedan džentlmen, gospodin, čovek, s kim sam uvek voleo da porazgovaram pre tih nekih koncerta, smo ranije dolazili i ja sam u istinu bio iznenađen, ali kažem, to je moje mišljenje, jer ja se sećam izjava Keith Richardsa, pogotovo pošto on je uvek nekako, on je uvek potencirao da je Charlie kičma tog benda, da je on njemu čuva leđa i ne znam, bez Charlie-a nema Rolling Stones. I onda kad se to desila nesreća sa Charlie-em, onda su oni izašli i rekli kao, Charlie nas zamolio da nastavimo. I sad, eto, i to je to. Sad je Steve Jordan, koji je naravno sjajan bubnjar, radio s Kitom njegove solo albume, znači nije njemu ništa strano to što radi, ali ja nisam još gledao Stones, sad ću u subotu da je gledam, sa Steve Jordan. I siguran sam da će, koliko god je to sve dobro, evo, sinoć su u Milanu svirali, bilo fenomenalno. I koliko god je to dobro, ali nedostaje Charlie, mislim, to, on je duša tog benda bio, i, ali biznis je biznis i ja nije možda na meni da kažem, možda će i Jagger nađu zamenu i Stonesi će biti za uvek možda. Mislim, ko zna, možda i to dobro, ne znam. Kada ste ih pratili u vreme kada su oni bili baš prava mašinerija i postavljali te standarde koji su danas dostigli, koje je dostigla muzička industrija, koliko je za vas bilo to naporno ispratiti? Kakvi su oni bili? Su bili zahtevni? Vi ih upravo ste ih vašim objektivom činili onakvim kakvi oni možda nisu u prirodi. Kako je to vama izgledalo? Ja moram da kažem, ja sam imao slobodu, stvarno, ja sam radio ono što ja radim, i oni su mi govorili da je to dobro. I ja sam doživio da sam zaista iznenađujuće veliki broj fotografija imao dozvolu da objavljujem i oni da objavljuju. I mislim, ono što je interesantno, pretposlednji album Rolling Stones, znači njihovo izdanje ono sa, iz Rio de Janeiro 2006. godine, ja imam omot. Znači, ja sam dospeo na da imam omot grupe Rolling Stonesa, to je ludilo. Ja to kažem, a još uvek ne mogu da verujem. Imam ja u kući ploču i DVD i sve oni, i kasete su izdali, svašta, sve moguće, znači. Ali ja, ono, kad gledam to, kao da nisam ja, ali pošto je nestvarno. Znate, albume Rolling Stonesa su radili te uživa. Radili su, recimo, David Bailey, onda Andy Warhol, mislim, ko sam ja, ono, bukvalno, ali eto, to je neka nagrada možda, i to je meni ono, kao, kako kaže Englezi, cherry on the top.
zabeležili ste i Sinatra, tu je i Springsteen. Mi vidimo samo mali deo preboga tog fotoalbuma. Imamo 32 fotografije, planirano je bilo 30 zbog veličine galerije, ali evo, što bih voleo da kažem, moji, mogu slobodno kažem, i poznanici i prijatelji iz vaše lokalne grupe SMAK, evo, tu se nalaze dve fotografije njihove koje sam ja napravio pre 10 godina i koje ono jednostavno kao da nisu postale iz nekih, nemam pojma kojih razloga, ali ja sam mislio ono, ako već dolazimo u Kragujevac i pravimo ovo, onda ćemo da izložimo SMAK. I Zoran, danas sam baš bio sa njim i on se obradao, nije, valjda još nije došao, nije ni video to. Tako da to je neki moje poštovanje ovom gradu, mislim. Stavio sam među sve ove velike zvezde i grupu SMAK, koji su naravno velike zvezde i grupa koju ja volim. Nažalost, Bokija nema više, a to je bilo vreme kad je on bio član benda, kad su se ono ponovo sastali posle koliko godina i eto, to mi je baš drago da može i to da se vidi. Decenijama Branislav Brajan Rašić živi u Londonu, Srbiju pa i Kragujevac tek sada upoznaje. Omaš gradu u kome je njegova rođaka predavala u prvoj kragujevačkoj gimnaziji, na izložbi su dve fotografije grupe SMAK sa kojima se još od promocije albuma Crna dama družio. To je bilo 77. jako davno, tako da to je bilo neko drugo vreme, mislim, možda sam malo više entuzijazma nego što je sada. Muzika je bila jako bitna i nama i ljudima koji su slušali. Tako da, šta mogu da kažem s ove distance, kvalitet uvek ostaje kvalitet. Pre svega pripada to jednoj staroj generaciji koji su učili tu analognu fotografiju, tako da se to na ovim fotografijama jako lepo vidi, prepoznaje da je uhvaćena emocija, da je uhvaćen trenutak, ti kolori su fantastični, vidi se da nisu proučeni kroz Photoshop. Pravi fotograf treba da bude nevidljiv, da maltene ne smeta kad si ti na bini, on je jedan od velikih, naših najvećih. Inače, imao sam tu privilegiju, čast, on je dosta nas slikao u areni, na Beer Fest, u Beogradu, par puta i tako. Fotografije koje on ima u svom opusu, ovo je, ja mislim, možda verovatno stoti deo svega toga, tako da nevjerovatno značaj svega toga za rock scenu. Izložba je uvod u predstojeći Arsenal Fest. I mogu vam reći da Kragujevčani su se pokazali kao jako dobri domaćini svih ovih godina unazad, tako da ove godine se traži krevet više, što bi se reklo, i mislim da gotovo da i nema smeštaja u Kragujevcu, tako da će festival biti jako dobro posećen i da u stvari za to nekako i grad sam igrao vrlo važnu ulogu. Fotografije Brajana Rašića osvajale su publiku i podjednako oduševljavale i tinejdžere i studente i profesore, radnike, predsjednike država, političare. Posle Beograda i Zrenjanina i Kragujevac je jedan od gradova koji je doveo zvezdu svetskog ranga. Lepo je što Kragujevčani mogu da vide takve zapise, da se upoznaju sa dostignućima i našeg fotografa, ali i velikih muzičkih zvezda i uopšte u kući Đure Jakšića. Ja sam prije izvjesnog vremena rekao da je kuća Đure Jakšića danas relevantno mesto okupljanja referentnih umetnika. Mnogo lepo što upravo ovde u Kragujevcu se dešava jedna takva izložba i što je on ovde sa nama da podeli posto tu neku emociju koju godinama je gradio i klesao i sticao na međunarodnu svetsku scenu. Branislav Brajan Rašić je fotografisao više od 8000 koncerata, angažovali su ga pored domaćih i najugledniji planetarni muzički časopisi, a njegova dela ekskluzivno predstavlja vodeća svetska agencija Getty Images.